Danas ću govoriti o mesecu novembru. Dakle, mesec novembar donosi dosta promena kada je sama energija u pitanju svih nas. Ja ću navesti u startu par tranzita koji će biti dominantni tokom meseca. To je 3. novembar kada ćemo imati Veneru u opoziciji sa Neptunom, Sunce u opoziciji sa Jupiterom i upozorit ću vas u tih par dana, dan pre, posle, nemojte biti depresivni, mada poneki mogu da se rastuže, da ih uhvati melanholija ili da budu tužni, neki mogu razmišljati o ulasku u tajne veze, a suštinski svi trebamo obratiti pažnju kada je novac u pitanju i kada je sama potrošnja novca u pitanju. Jedan lep aspekt će biti 13. novembra kada imamo mladog meseca u znaku Škorpije. On je dobar za proširenje porodice, za plodnost, trudnoću, pa sve dame koje žele da se ostvare u ulozi majke, takođe i očevi u ulozi roditelja. Evo divnog perioda u ovim danima. 17. novembra imat ćemo Sunce u kvadratu sa Saturnom, pa eto malo teže energije, ali i to jako brzo prolazi. 27. novembra imat ćemo punog meseca u znaku Blizanaca, pa eto lepih dešavanja, možda ćemo se pozabaviti nekom edukacijom, putovanjem, bolja komunikacija među ljudima. Sve u svemu, novembar donosi promene. Promjena Sunca 23. prelazi u vatreni znak Strelca. Tu će izdominirati svi vatreni i vazdušni znaci i poznaci. Venera prelazi od 8. novembra u znak Vage. I eto nama boljih partnerskih odnosa. Mnogi će se zaljubiti, započeti emotivne veze i dolazi vreme ljubavi. Merkur takođe prelazi 11. u znak Strelca. I ja ću naglasiti da ovo je idealan period za sve koji se bave uvozom, izvozom, radom sa inostranstvom, veletrgovinom, deca koje planiraju da studiraju u inostranstvu ili svi poslovi koji su vezani za inostranstvo sada će imati benefita od ovog tranzita. I da krenem sada na svaki znak ponaosob, Ovan. Ovnovi, vama i dalje je sam početak novembra, fokus na poslu. Od 8. novembra, evo prilike da stabilizujete vaše odnose, dakle uspeh u partnerskim odnosima, neki se mogu zaljubiti, a neki prekinuti nekvalitetne veze. Kada je posao da u pitanju, da dovršim, bit će posla, bit će zadovoljstva, imat ćete uspeha, svi koji se bave javnim poslom, partnerskim poslovima. Verujte, divan je mesec pred vama, ja se za ovnove ne brinem. Kada je zdravlje u pitanju, dolazi jedan mnogo bolji period. U prethodnom periodu imali ste aspekte za viruse, prehlade. Moguće je da je kod nekih bilo baš zdravstvenih problema, ali sada je došao kraj tome. Bikovi, vama je dobar period sa posaom i ljubav. Iskoristite ovaj period do ovu prvu polovinu novembra i druga polovina novembra neće biti tako loša. Dakle, kada je posao u pitanju, bit ćete fokusirani na posao, mnogo pozitivnih vesti, lepih dešavanja i vi možete da odahnete. Kada je ljubav u pitanju, sada akcena će biti ipak na poslu. Neki mogu i da se zaljube preko posla, možda im se neko dopadne preko radnog okruženja. Sve u svemu, lep mesec. Kada je zdravlje u pitanju, obratite pažnju na ishranu, ali i na kompletan digestivni trakt. Blizanci, ova prva polovina novembra, dani koji su iza vas su moguće bili malo turbulentni, ali stvarno dolazi vreme kada ćete i vi zablistati punim sjajem, imat ćete uspeha kada je posao u pitanju. Međutim, i u ovoj prvoj polovini novembra neki blizanci koji žele da promene posao to mogu i da urade. Od 8. novembra
imat ćete uspeha, sreće kada su partnerski odnosi u pitanju, kada je ljubav u pitanju. Mnogi blizanci će se zaljubiti, neki će razmišljati o zajedničkom životu sa voljenom osobom. I od 23. novembra, stvarno jedan divan period kada ste vi u pitanju. Zdravstveno, možete imati promjene raspoloženja, blaži pad energije, ali to je sve. Rakovi novembar je vama naklonjen. Puni ste entuzijazma, druženja. Mnogima treba vaša pomoć. Vi ste tu, vi ste humani po prirodi. Druga polovina novembra je isto jako dobra kada je posao u pitanju. Akcenat će biti na porodicu, kuću i dom. Ako trebate nešto da završite kada je to u pitanju, slobodno se opustite, bit će dobro po vas. Je od 11. novembra stižu pogodnosti kada su dogovori i pregovori u pitanju. Suštinski neće biti dodatnih blokada. Vama je jedan lep mesec. Bićete, kao što si mi rekla, fokusirani na dom i porodicu, slobodni, zaljubite se što pre, imate idealan mesec za to, iskoristite u prvu polovinu novembra i srećno, da, kada je zdravlje u pitanju i vi isto obratite pažnju na virusne infekcije i na stomak. Lavovi, vama je idealan period da se pozabavite nekretninama ili rešavanjima po pitanju nekretnina, porodice, doma. Možda ste potrebni nekom iz porodice, ali predstoje vam jedno veće olakšanje. Dakle, od 8. novembra ićete zablistati, dosta ćete se kretati, mnogi će se zaljubiti i ostvariti zaista lepe momente sa voljenom osobom ako ste u braku. Da, kada je posao u pitanju, sigurno je bio turbulentan period i za vas. Sada vam stoji jedan prosperitet od kraja novembra. To će vama jako prijati. Ako želite bilo kakve promjene, opustite se i slobodno od 11. novembra napred i možete očekivati promjene koje će vama biti od koristi. Kada je zdravlje u pitanju, koji mnogi čuvajte se virusnih infekcija, prehlada i više odmarajte. Device, vama neće dostajati pozitivne energije, dobro ste raspoloženi, iskoristite tu energiju od druge polovine novembra, ako ste imali problema, financije se popravljaju, mada vi plenite šarmom, harizmom, treba da ste jako raspoloženi, ako se niste zaljubili, zaljubite se. Dakle, druga polovina donosi lepe finansijske trenutke, momente. Od 11. novembra svi koji žele da promene nekretninu ili da kupe neku nekretninu, neka se pozabave domom, porodicom, bit će dobro za vas. Dakle, samo napred, zaljubite se, novca će biti, uživajte u mesecu novembru. Ja vas molim da se suzdržite od prolazne nervoze, može doći do pojave nervoze, pa više odmarajte, šetajte, krećite se, radite sve što vam prija da ne bi do toga došlo. Vage. Vage, divan period od 8. novembra. I kada je posao u pitanju i kada je vaš emotivni život u pitanju, ne kažem da je loše, pretpostavljam da je mnogim vagama krenuo posao, krenulo na bolje, sigurno je bilo priliva novca, ali i odliva. Nekako sve dolazi na svoje, bit ćete zadovoljni, dosta kretanja, putovanja, svi koji se bave komunikativnim poslovima, posao koji zahteva kretanje, imaće uspeha, svi koji se bave privatnim poslom također, zablistaćete stvarno i vi u punom sjaju. Radujte se ovom periodu i iskoristite na najbolji mogući način. Kada je zdravlje u pitanju, više se krećete, jačajte imunitet
i to je sve što bih rekla. Škorpije, vi ste puni energije trenutno, sigurno razmišljate o promenama, jaki ste, puni entuzijazma, tim tempom ćete krenuti i dalje. Sa tim što od 11. novembra možete očekivati povećanu potrošnju novca, pogotovo krajem novembra. Tu obratite pažnju na šta trošite novac i da li je potrebno da ulažete u nešto. Ako nije, moj savjet je da krajem novembra ne rizikujete sa novcem. Suštinski lep mesec kada ste vi u pitanju, kada je posao u pitanju. Kada su emocije, to je segment ljubavi, opustite se. Ja verujem da su mnogi zaljubljeni i da vam je neko već pokrenuo emocije. Iskoristite ovu prvu polovinu novembra. U drugoj polovini novembra možda ćete poželiti na trenutke da se osamite, a nekima može pasti na pamet i da uđe u tajne veze, ali dobro razmislite pre nego što se odlučite za tako nešto. Kada je zdravlje u pitanju, vi se dobro osjećate i vi oprez od virusa, oprez kada je stomak u pitanju, kada je ishrana u pitanju, cirkulacija. Ali sve u svemu, vi ste stabilnog zdravlja u ovom periodu. Dakle, blagi oprez samo posljednja nedelja novembra. Strelčevi, u ovom periodu sve do vašeg rođendana 23. novembra, a i pre, već od 8. kada Venera pređe u znak Vage, što će mnogim strelčevima kao i svim vazdušnim i vatrenim znacima to jako prijati. Novembar je vaš mesec, sada sakupite energiju, radite na sebi, slušajte taj unutrašnji glas, šta vam govori. Pred vama je jedna lepa budućnost, jedan lep mesec, dolazi vaš period i baš se radujem zbog vas. Od 8. ako niste, mnogi će se zaljubiti ili početi da razmišljaju na tu temu. Moguće da će neki poželiti proširenje porodice, mnogo bolji odnosi u braku ako je bilo kakvih problema. Od 11. moguće su razmišljanja o nekom putovanju, o lepim dešavanjima, možda će se mnogi zaposliti. U svakom slučaju, novembar je jako lep mesec na svim segmentima vašeg života. Kada je zdravlje u pitanju, moguće su problemi sa koštanim sistemom i sa očnim pritiskom. Jarac, divan novembar, prva polovina novembra je jako dobra za komunikaciju, dogovore, pregovore kada je posao u pitanju. Imate podršku prijatelja, podršku bitnih ljudi. Iskoristite u prvu polovinu novembra i druga polovina će biti dobra. Pokrenite se, ostvarit će se vaše želje. Ali u jednom trenutku od 11. novembra poradite na sebi, možete biti pomalo uznemireni, možete dobiti neki glas koji vam neće prijati, nemojte se demoralisati, glavu gore, samo napred, lep period i za ljubav, ali iskoristite u prvu polovinu novembra, ja verujem da su se mnogi zaljubili, ako nisu, uradite to dok nekvalitetne veze u drugoj polovini novembra se mogu prekinuti. Pa vi odlučite sami što je najbolje za vas. Od 24. novembra, to je poslednja nedelja novembra, ostanite smireni, to može biti problem. Može doći do nesanice, isto pojave hroničnih problema. Može vas neko na trenutak demoralisati, ne dozvolite to. Okružite se ljudima koji vam prijaju i sve će biti kako treba. U prvoj polovini novembra nećete imati većih zdravstvenih problema. Moguće je pojava hroničnih zdravstvenih problema kojih ima. Druga polovina novembra može doneti
pojačanu nervozu, nesenice, pa radite na tome, pokušajte da se više krećete i vreme provodite sa ljudima koji vam prijaju. Vodolije, vi ste i dalje fokusirani na posao, karijeru, samo to vas zanima, ali dolazi jedan jako lep period od, pa da kažemo, 8. novembra, a pogotovo druga polovina novembra i 11. novembar. I jako vam je lepa ta druga polovina novembra i kada je posao u pitanju, pokrenut ćete se, bit ćete zadovoljni financijama, svojim trudom i radom. Ako je bilo pada ili nezadovoljstvo u ovom prethodnom periodu, verujte, radite se ovoj drugoj polovini novembra. Ljubavi možda je došlo do nezadovoljstva, neki su možda imali pojačane strasti, možda je neko ušao u neku avanturu ili došlo do nekog nezadovoljstva. Sada sve to nekako dolazi na svoje mesto. Prilika je tu da se zaljubite, da budete srećni, zadovoljni. Pa Vodolije, uživajte u drugoj polovini novembra i sam kraj novembra vraća vam taj vaš optimizam, snagu i jako ćete se dobro osjećati. Kada je zdravstveni segment u pitanju, pojačana nervoza, moguće su oscilacije u pritisku i kod vas je moguć pad energije i budite oprezni kada su prehlade i virusne infekcije, to važi i za vas kao i za mnogi. Ribe, vi se konačno možete opustiti i osloboditi Saturna koji vas je opterećivao unazad jedno vreme. Sigurno su mnoge ribe već zadovoljnije, osjećaju promene. Jedan lep mesec je pred vama. Uživat ćete u svemu, promena karijere, radno okruženje će vam prijati, bit ćete zadovoljni i verujte, imate čemu i da se radujete. Kada je ljubav u pitanju, ako se niste zaljubili, zaljubite se, prihvatite izlazak, može vas neko pozvati vezano za vašu prošlost, izađite. Radujte se, zaljubite se ako niste. Druga polovina novembra može doneti da je takođe manjih problema, sukoba ili pojačanih strasti, ali iskoristite vi ovu prvu polovinu novembra koja vam je baš naklonjena, ni druga neće biti tako loša. Ovaj mesec je jako dobar za vas, ribe, i stvarno vreme je da zadržite tu pozitivnu energiju, da idete napred i na mnogim poljima vam predstoji uspeh. Kada je zdravlje u pitanju, ko ima problema sa alergijama, ko ima problema hroničnih, hronične tegobe se mogu pojaviti u jednom periodu, ali više se krećete, jačajte imunitet i vi ćete se dobro osjećati. Toliko od mene o mesecu novembru. Do sledećeg viđenja ja vas puno pozdravljam. Ostanite srećni i nasmijani u ovom mesecu i vidjet ćete da mnogima prestoje jako lepe stvari i vredi zadržati taj divan osmeh. Puno vas pozdravljam, ćao!